Marko, čestitam prvo. Važna pobjeda, Eurogol, teška utakmica. Mnogo se toga sručilo ovih dana. Lazarević nije mogao da dođe. Bože Mančić, Vojinović, Đurović, futbaler koji je najviše golova dao. Tako da, Koštić iz povrede, Kamenović iz povrede. Nikolić iz povrede. Da. Prva utakmica, a protivnik je jedna mlada poletna ekipa, pa znali smo, znali smo da će Jagodina biti maksimalno pripremljena, znamo kako Mare radi. Nismo očekivali ni malo lak meč, ispostavilo se da je upravo takva utakmica i bila, jedan pravi derbi. Jagodina zategnuta u svim linijama, tačno znaju šta hoće, vidi se rukopis trenera. Mi smo utakmicu spremili onako kako smo mogli i morali, bez trenera, sa nekim instrukcijama koje sam ja pokušao da prenesem na igrače, puno igrača iz povreda, promenili smo podlogu, lepo ste rekli, baš se mnogo toga nakupilo pred ovaj meč, tako da ova pobjeda dobija još više na težini i ja je posvećujem našem treneru. Ovo je pobjeda i za Lazu, pobjeda i za sve nas koji smo navijali. Veoma je važno da smo nastavili i da držimo korak. Tako je, naš cilj je prva liga, idemo utakmicu po utakmicu, jedan derbi smo rešili i imamo još 14 do kraja. Evo mi razgovaramo, užasno jak vetar, gore malo manje se to osjećalo ovde, je teško bilo igrati. Naročito u prvom poluvremenu, možda ko je gledao prenos, drugačije to vidi i doživi na terenu, je bilo jako teško u prvom poluvremenu da se igra, mi smo igrali protiv vetra, tako da je i drugo poluvreme jako bilo bolje, lopta išla bolja, kažem, uslovi su takvi, ne možemo da učestvujemo. Sve čestitke. Hvala puno.